Sklad s prirodom podrazumeva upravo to, uskladiti sebe sa sobom, jer i mi smo deo prirode, onda sebe s prirodom. Priroda je dugo u kavezu, posmatramo prirodu kao razglednicu, učimo o njoj u udžbenicima i imenujemo na pogrešan način. Tako da i onda kada pustite da priroda radi svoj posao, potrebno je neko vreme da se prilagodi na slobodu koju smo joj dopustili. Prirodu jako dugo držimo u kavezi. Ovo je značajna epizoda u kojoj pričamo o divljim biljkama. Ja ne koristim termin korov, niti na platformi koristimo termin korov. I unapred se izvinjavam svim gledaocima, divljim biljkama pre svega, što će u naslovu stajati termin korov. Korov je zvanični termin koji se za divlje, pre svega jestive lekovite biljke, koristi u udžbenicima. Ja ga smatram pogrdnim nazivom, zapravo smatram ga psovkom. Da prevedem sada, ja se izvinjavam što ćemo opsovati u naslovu, ali to je samo da bi svi oni koji ne znaju veličanstvenost tih biljaka pročitali taj pogrdan naziv korov, ušli da pogledaju i dobili istinu o njima. Mali trik, nadam se da će biti povoljan. Dobrodošli u novu epizodu. Ja sam Biljka, ovo su naši tragovi. Svetlost je takva da se ne može zabeležiti lepota ovih suncokreta. Oni su tu da bi nahrane ptice koje brinu dalje o voćnjaku i brinu o čitavom imanju. Ovo je 1. septembar, bašta, bujna i sve lepša. Dugo na vas nisam spravila kroz baštu. Ovo je dakle sve jesenja, buduća zimska zona, nekada prolećna. Jesenja, tamo su sve duple gredice, velika bujnost na sve strane. Ovdje je zona pinciranja, vi kad pincirate biljke, one se iznerviraju i na kraju rode puno. Ovo je žohar, veliki rod, zbog čega sam zahvalna plemenjačim na žoharu. Kada se uđe ovdje je ozbiljan lavirint. Moram da prođem kroz prirodnu pergolu, vidite, to su vam suncokreti koji su napravili prolaz i prolazimo zajedno. Ovo su vam sve salate. Sve ovo što sada obilazimo su zone koje se zatvaraju. Pogledajte predavanje Zomske bašte, pa će vam biti jasno o čemu zapravo pričam. Naravno, pre toga ćemo ubrati plodove. Ja ne mogu ni da je podignem koliko je teška. Zatvoreno, to su gredice o kojima sam pričala na predavanju, izvadila cveklo. Raste, jesen je BU, završava vegetaciju, vidite kako sam sebi napravila špalir cveća. Grašak. Zalutala jesenja zona, ovo je šećerac i uskoro berba. A sad sam obrala paprike, ovo su rasadnici, paprike, krompir, različite mahunarke. Ovo je zaista mešovita sadnja, odlična gredica, ozbiljno bujna bašta, krenuli smo sa onog vrha. Sada kada ste obišli neke divne rezultate za koje su mi pomogli divlje biljke, ja bih voljela da vam pojasnim da je najteže bilo izabrati 3 biljke koje ću na neki način obraditi u ovoj epizodi. I pritom obrađujem 2 biljke o kojima se već pričalo, u pitanju su ambrozija i pirika. To je zato što svi oni koji prate platformu i koji prate YouTube kanal, oni znaju da postoji mnogo više od 3 divlje biljke. Postoji čitaonica na našoj platformi na kojoj imate spisak više od 100 plus divljih biljaka koje možete da upotrebite na jedan ili drugi način. Ja se sada obraćam onima koji nisu upoznati s kanalom, koji se prvi put upoznaju s tim divljim biljkama, pa sam izabrala ambroziju, piriku i poponac, odnosno slak. Zapravo, koliko vas je rekao da je ovaj slak dosadna biljka. Sada ću vam reći zašto je slak i kako meni pomogao u baštovanstvu. Što se ambrozije tiče, postoji epizoda o kojoj smo već puno govorili na samoj platformi. Ambroziju sam izabrala zato što je to biljka koja me jako dugo držala onako u jednom veličanstvenom uzbuđenju. Ne postoji nešto tako jako, tako veličanstveno, tako moćno za baštu kao ambrozija. I ono što sam primetila i što moram podelim s vama, o tome sam govorila na predavanju, sve je više ljudi koji kažu da ove sezone nemaju neki problem sa ambrozijom. To je zato što smo se pomirili s njom. Jer kada jednom biću date njegovu ulogu, onda to biće prestaje da emituje neprijateljstvo prema vama. Ambrozija se pomirila s vama kada smo je konačno videli. Do sada je ona bila korovska biljka koja vas je plašila svojim pogledom, zbog koje ste pili puno lekova,
a sada u njoj vidite veličanstvenost resursa i nećete verovati, ima je mnogo manje nego što mislite, zato što kad je baštovani traže kao resurs, jednostavno teško je pronalazi. Dakle, ambrozija. Kada je reč o ambroziji, snimila sam epizodu o ambroziji i neću ponavljati te informacije. Cilj ove epizode jeste da vas vrati na izvor. Dakle, da svi pogledate tu epizodu ukoliko već niste. I poštujući naše stalne pratioci, one koji prate sve epizode, ja ću dati samo rezultate, da ne bih ponavljala informacije koje već postoje. Zašto snimam ove dva peromodela? Jer ovo su dva peromodela jesenja koje su postavljena na isti način. Imamo visoku boraniju i tikvice, samo što su u pitanju različite sorte. Ti peromodeli su složeni isključivo od ambrozije. Umesto sena, to je onaj sloj sena 10 cm, jer nadzemni su peromodeli, pa onda imamo sloj stajnjaka, pa 15 cm sena. Na tim pozicijama nalazi se isključivo suva ambrozija. Preko toga je naravno išla nadogradnja, ali je suštinski da je u prolećnoj zoni postavljeno sada dao rezultate. Pogledajte predavanje o zonskim baštama, bit će mi jasno o čemu pričam. Dobila sam ujednačen rast, ujednačeno sazrevanje, to mi je bilo potrebno. Jer kada su u pitanju visoke boranije, one rastu, počnu da cvetaju, na donjim etažama daju plodove, pa se onda penju do vrha, pa vam procvetaju, pa nekako ti plodovi kreću od ozdo prema gore. I to je ono što mi smeta. Ja sam ovdje dobila sada ujednačeno cvetanje od podnožja do vrha. Bukvalno je čitava biljka procvetala odjednom. Dakle, ona se popela do vrha i procvetala odjednom. I sada će odjednom dobiti veliku količinu plodova. Dakle, neću ih čekati, neću ih brati mesec dana, nego je cilj jesenjeg turnusa da nas hrani tokom daljeg dela sezone. Ali jednaka je situacija i sa tikvicama. Pogledajte, ja ovdje imam sada 5 tikvica odjednom. Pogledajte, to je znači full rod. Odjednom je dala 5 tikvica, a vidite šta će dati nakon 5 tikvica. Daće ponovo 5. To je to. To je isključivo ambrozija. Ova ide danas za ručak. A u većini epizoda kada govorim o nadzemnim permomodelima, govorim i o piriki. Pirika, biljka koju proganjate iz svoje bašte, koja je pokazala tako dobru imunološki odnos prema biljkama, tako dobar imunološki potencijal za podizanje biljaka koje su jako osjetljive. Vidjet ćete šta je učinila paradajzu koji je potpuno desetkovala plamenjač. Dakle, pirika, postoji epizoda na tu temu, pogledajte je, ali ovdje ćemo u kratkim crtama samo poneki rezultat. Kada je pirika u pitanju, postoji čitava epizoda na tu temu. Ja želim da samo pogledate ovaj rezultat. Ovo je onaj paradajz iz epizode, otkrila sam otporne sorte na plamenjaču. To je paradajz koji na kraju sređujem. On je bio potpuno oštećen od plamenjače i ja sam njega sredila. Ono što sam dalje radila jeste 3 dana kurkuma i zalivala tekućim biljnim đubrivom od pirike. Pirika u sebi ima jako dobar sastav. I sada ćete vidjeti da je ovaj paradajz potpuno obnovljen, kao da se njemu ništa nije desilo. Dakle, on dalje nastavlja da plodonosi i raste bez ikakvih tragova plamenjače. Ukoliko kombinujete kurkumu i tekuće biljno đubrivo od pirike koje sebi ima silicijum, zaista možete da postignete vrhunski rezultat. Vraćamo se na epizodu o njoj. Da bi ova epizoda ostala kratka, rekla sam kad je pirika u pitanju, vidjet ćete samo rezultat. I na iznenađenje svih vas uvodim novu biljku na listu resursa. Ona se već nalazi na listi resursa kao izvor kalijuma za tekuće biljna đubriva, ali ovdje govorimo o njenoj veličanstvenosti u celini. U pitanju je poljski slak ili poponac, biljka koju zovete dosadnom. I jako mnogo komentara je bilo na temu poponca gdje su mi pitali kako se ti boriš s tim. Prvo, ja se uopšte ne borim. Drugo, jako je važno da prepoznajete biće oko sebe. Jednom sam vam rekla, svaka bašta doziva ono što joj je potrebno, pustite da dozove divlje bilje. Poponac ima savršen sklad u sebi, askorbinske kiseline i karotena. Šta vam to govori? Podiže imunitet čitave bašte. Poponci ili slakovi su biljke koje većina vas doživljava kao veliku napast u bašti.
Iznenadit će vas njihov sastav. Sastoje se od askorbinske kiseline i karotina. Oba ta sastava su ključna za plodnost biljaka. Kada zauzme vaše biljke, nemojte da je čupate, nemojte da se borite na takav način s njom, već samo uzmite makaze i prerežite je u korenu. Ovakvi permamodeli održavaju se isključivo makazama. Vrlo je značajno da ova biljka i korenom i odnosom, a i svojim sastavom ostaje na vašim permamodelima. Karotin je jedan od najjačih antioksidanasa za baštu, a sama askorbinska kiselina izaziva naglo i uravnoteženo cvetanje kod biljaka. Onda vam se dešava ono o čemu sam pričala. Biljke rastu dugo i odjednom samo masovno procvetaju. Verujte mi da tu ulogu ima karotin, a puno ga ima u poponcu. Kada pogledate ovu gredicu, za njen status je zadužen poponac. Sve vreme eksperimentalno koristim isključivo folijarno i tekuće biljno đubrivo od ponca. Ovdje imamo kombinaciju različitih kultura, zaista ih je mnogo, od začinskih biljaka kao što je celer i paštranjak. Ovdje je paradajz koji je potpuno zdrav. Sve vreme ga tretiram folijarno poponcem, njega plemenjača nije uopšte dodirnula, nije mogao da uđe u opseg otpornih sorti zato što je bio tretiran, jer je učestvovao u novom istraživanju upotreba poponca u biobašti. Ovdje berem paprike uveliko, to su neki čili koji su zaista obilno rodili, dakle ovdje je ostala neka trećina. Kada je u pitanju ovo sideratno cveće, sve vreme folijarno tretiram poponcima i pogledajte kako je to divan rod, jer daću vam savjet ako želite da vam sobno cveće obilno cveta, upotrebit ćete folijarno đubrivo od poponca, jer u sebi ima askorbinsku kiselinu koja izaziva naglo cvetanje kompletne biljke. Jako je lepa gredica i mnogo bujnije cveta na ovom mestu nego na drugim mestima, zato je i odvajam. I ovdje imam paradajz koji je potpuno zdrav i sa druge strane imam boraniju. Blitvu za zdravstveni status ove gredice zaslužan poponac. Tekuće biljno đubrivo od poponca se pravi kao i svako drugo tekuće biljno đubrivo, zato što već imate o tome u čitaonici i time zalivate biljke. Osim kalijuma, ovo tekuće biljno đubrivo ima askorbinsku kiselinu i karotin. A kada je u pitanju folijarna prehrana biljaka, jako je važno da uzmete makaze, recimo kao što ću ja uzeti i skinuću. Ovo je zaista jedan jako dobar resurs. Vidite koliko ovdje ima poponca, pustila sam ga da se razvije i sada ću ga lagano skinuti, jer i poponac služi da neki način razvijete svoje veštine, da se fokusirate, nemojte da se ljutite na ovu biljku, prosto vidite da je u pitanju jedan vrlo dragocen resurs, naročito za sobne biljke. 200 grama poponca, kompletno, dakle ne samo listova, kompletno čitava biljka koju skinete, potopite u 2 litre vode, to ćete kuvati, ostavite da se ohladi, procedite, razblažite 1:2 s vodom i time folijarno prskate sobne biljke ili biljke u bašti. Vidjeli ste malo pregredice. I sada kažemo svi da volimo poponac. Pratimo trag poponca. Zrela je, miriše, berba. Na kraju same epizode pozvaću vas da komentarišete, da podelite ovu epizodu, jer na taj način je širite vidljivost, odnosno širite informaciju. Platforma Trag biljke je inače platforma koja širi neka nova znanja koja su planetarno važna. I jako je važno da svi vi učestvujete u širenju ovakvih znanja. Također ću vas pozvati da pogledate epizodu kako do bujne bašte pravilnim razmakom među biljkama. To je epizoda koja je nekako ostala u senci, a jako je važna da biste uopšte mogli da dođete na konsultacije sa mnom. Dakle, kao što sam rekla, bez te epizode nema konsultacija. A ja ću sada da pojedem ovu svoju dinju koja fantastično miriše. To je jedan od načina da prepoznate kada je dinja zrela. Sve vas pozdravljam u ime tima do nove epizode. Inače, iza kanala stoji ogroman tim volontera koji volontiraju da bi ova planeta bila bolje mesto.